Firga. Da, Staša Rudilović. Spasić. A po dete iz škole? Po dete? A baba otišla po dete. Ona gluva i čorava, koja prelazi u ulicu, samo na crveno svetlo. E pa, drugu babu nemamo. A ti zašto ti nisi otišao? Ja ne žuram pored telefona. Svaki čas zvrndaju, zovu. Ko me zove? Tebe, Šonju, niko. Nego? Samo Vesna. Ili, a ko to nju toliko zivka? Sad ćemo da vidim u tefter. U 10.07 je zvao Mimoza. Kakav Mimoza? Ko mene pitaš, ja mislim da je to neka šifra. Pa to ti je salon, kakva šifra? To je salon lepote, dalje. U 10.42 neki glas ime ne htede da kaže. Kakav glas, muški ili ženski? Moderan. Kakav moderan? Šta ti to znači moderan? Rapav i prozuk. Ima li tu još nekog? U 11.03 taj glas meša ć, č i dž, dž. Kaže, molit ću vas da se gospođa Vesna javi. U pitanju je iznenađujuća vest. Javljam se iz Čačka. Ama pitam te, je li muško ili žensko? No što? Kako bre, ne znaš što se odmah razazne? Moram ne razaznaje se bre više ništa. Svi nešto unjkaju, kenkaju, vrskaju, ćuskaju. Uopšte jedan uniseks. Da li još neko zvao? Imenan muški. Muški? 100%. Otkud ga bre pogodi majke ti da je muški? Ima glas ko onaj Mirza i njegovo jato. Je to Vesnin broj, a ja kažem idealan spoj.